Baki, ovo ti je okružni sud u Frankfurtu. Vidiš ova zgrada ovde. E, ovo su ti ova glavna ulazna vrata. A vidiš, odavde iz ove ulice je išao Goran Vuković Majmun. Vidiš tu. I ovde je baš ubio Ljubu, gde je ovaj Mercedes tu. A Ljuba je izlazio sa ovih vrata ovde. Evo ti. Vidiš.